Ukrajina je počela da napušta američke rakete zbog njihove neefikasnosti u zoni specijalnih operacija, rekao je britanski analitičar Aleksandar Merkurius na YouTube kanalu. Oružane snage Rusije uspele su da uspešno ometaju GPS sisteme za navođenje koje SAD isporučuje Ukrajini. Još jedan izveštaj kaže da je projektil Excalibur uspešno oboren. Sada nam Washington Post govori da je Excalibur bio toliko neefikasan da su Ukrajinci konačno potpuno prestali da ga koriste, primetio je on. Prema rečima stručnjaka, HIMAR sistemi više ne funkcionišu kako treba u zoni specijalnih operacija. Istovremeno je dodao da ukrajinske oružane snage sada pokušavaju da koriste rakete ATAKMS, čije su zalihe ograničene. U ranim fazama, kada Sjedinjene države ili zapadne sile isporučuju sisteme naoružanja, ne prođe mnogo vremena, ponekad 6 nedelja, ponekad malo više od nekoliko meseci, pre nego što Rusi nauče kako da rade, prilagode im se i mogu da im se suprotstave, dodaje Merkurius. Činjenica da je ruska vojska uspela da obori toliki broj ATAKMS raketa od početka njihove isporuke sugeriše da će njihova efikasnost brzo opasti, zaključio je ekspert. Zapadni mediji su više puta primećivali efikasnost ruskih sistema za elektronsko ratovanje. Tako je New York Times pisao da se ove instalacije uspešno koriste za ometanje ukrajinskih dronova.